pa sam Draganu, kad je napravio ruski pozdrav, napravio neku igračku koja je anticipirala neke dobre pozitivne događaje, da se sad i to uradio, to je normalno, skoro infantilno, srpski rep, jednu pesmicu sam napravio, ali sam napravio naslovnu stranicu ovako, na kojoj piše Dragan Trismegistus, to znači trostruki veliki, Č, i neka svetlo proradi. Evo vidite kako to izgleda. Moglo bi se tumačiti na razne načine. Elem, ovo je sad jedna pesmica, Klodijan Triumfi. Onda bolje još jedan viski, pa se različi. Ne, loše izvođač. A zove se pesmica Ninoslavlja, januar 216. D veliki zvani Ninoslav, sve se pravi blesav i mnogo stresan, dok u sve književne nagrade za večlav ne bude uklesan, jer svet mu sad postaje mnogo tesan. Hvalio se on uvek da može i po 3 puta, kad mu se inspiracija digne, a sad ne može od pisanja da stigne, zastao je malo kod dvojke, treba će mu još vremena da stigne do 3. Ali već je takav naslov novoj knjizi dao, da budućem Ninovom žiriju ne bude žao, jer stara mudrost kaže, gde je 2, tu mora biti i 3, da bi bila puna njegova književna fioka. I otac i majka mu se obrću u grobu, pojma nisu imali da će živeti i u novom dobu, koga li će sad vaskrsnuti i u 3. romanu oživeti, od neizvestnosti će svi mrtvi crknuti, čekajući da li će ih njegovo čarobno pero dirnuti, da mogu ponovo u život virnuti. Isklednik njegov još nije sve isledio i krivce tačno odredio, toj istrazi nema kraja, jer život je šaren ko uskršnje jaja. Zato Ninoslav već oštri svoje pero, da ostvari svoje 3. Ninovo delo, da iz tame izdvoji ono što je belo, putujući strasno kroz svoje književno vrelo. Uprtio je on svoju svaštaru torbu, u njoj svašta ima, čak i toplu čorbu, ne brine njega ni leto ni zima ili bilo kakva druga klima. Njegova torba je puna ideja i reči, ali i lekova da usput može da se leči i svakolike nedaće da spreči. A pegla nema. Dok taj roman Ninov ne napiše 3. Iznova će putovati Istrom i Sredozemnim morem, celom srednjom Evropom i Srbijom jadnom, otud bit će malo smoren i od srpskih vlasti opet u korenu. A onda će januara 2017. doći po svoju nagradu 3. pa da sa svima nama opet podeli svoju sreću. Potpis Sveti Bata Prelić Krstitelj, svom dragom prijatelju Ninoslavu, januara 2016. Ima još jedan, ima podskriptum, na kraju, ne sme se zaboraviti Sanja, njegova lepa i pametna muza, koja ga vešto gura guza, sad će i ona morati više da piše, neće moći od toga da zbriše, neka i njeno pero stvori veliko delo, da se tako raspameti književno udruženje cela. Samo da diplomiram i odlično. Evo je sad. Hvala na pažnju. Ali idući put svi da spremimo pesme, jel? Ljubim te u to tvoje lepo čelo. To je lepo pero. Od svega onoga što je Bata rekao da oni mrtvi treba da strepe, da će se nađu u knjizi, mrtvi ne treba da strepe, ali vi svi vodite računa šta radite. Sanja, šta je tu je? Ne, meni je bitno samo da